Da li ste se ikada zapitali kako izgleda čovek koga je sistem uništio? Da li ste se zapitali kako čovek izgleda kada nema identitet? Jednom rečju, da li ste se zapitali kako čovek izgleda kada živi u komunizmu? Sad ćete da saznate, ovo je jeziva priča o crtanom filmu za koji verovatno niste čuli kao mlađi gledaoci ovog kanala. Da li znate ko je ovo? Ja kada sam mome ocu ispričao čime se bavim na ovom TikToku, čovek je rekao ajde probaj da usereš ovaj crtani, dao mi je Gustava i eto, sad snimam Gustava. Gustav je jedan stari mađarski crtani koji je nastao još 1960-ih i emitovao se širom Evrope, pa čak i kod nas na televizijama tokom 80-ih i 90-ih. To je kratka humoristična serija od po 5 minuta sa jedinstvenim minimalističkim dizajnom gde nema govora, zvukova, muzike, bilo čega. Gustav kao osoba je deo projekta iz vremena hladnog rata. Cilj je bio stvoriti idealnog građanina, čoveka bez identiteta, bez glasa, bez emocija, koji izvršava radnje mehanički. Zato što Gustav nije osoba, on je lutka sistema programirana da funkcioniše, ali ne i da živi. U komunističkom sistemu, koliko god da se neki ne slažu s ovim, ali to je tako, naglašavalo se da je pojedinac deo kolektiva, a ne posebna ličnost. Gustav je čovek bez prošlosti, bez glasa, bez slobodne volje, bez identiteta. Čak i ime Gustav nije njegovo, on čak ni nema ime i prezime. Gustav je ime crtača. On se ponaša kao čovek kojem je život nametnut, a ne izabran. Prazna okruženja simbolizuju usamljenost u socijalizmu. U mnogim epizodama ulice, kancelarije i stanovi izgledaju prazno, monotono, hladno, identično. To nije slučajno. U vreme komunizma život je bio često kontrolisan i bez mnogo raznolikosti. Kroz Gustava vidimo društvo u kojem ljudi postoje, ali ne žive, samo funkcionišu. Mada ovaj crtani predstavlja i satiru protiv sistema. Prikaz potlačenog radnika. Gustav je prikazan kao frustriran, uvek potlačen, uvek nespretan, često kažnjen za stvari koje nije uradio i stalno u nevolji sa autoritetima. To predstavlja život prosječnog radnika u socijalističkom sistemu gde birokratija guši čoveka. Uvek imaš čoveka sa autoritetom iznad tebe. Greške se ne praštaju, rad nikad nije dovoljno cenjen. U socijalizmu često se govorilo sve je dobro, a ljudi su živeli teško. Svi su jednaki, a partija ima privilegije. Sistem funkcioniše, a realnost je haos. Tako da kada čujete da neko sledeći put hvali komunizam, samo mu pustite Gustava i pitajte ga da li ovakav život želiš sebi i svojoj deci. Da li je čovek koji nema identitet srećan čovek? Takođe, zapitajte se šta znači biti slobodan čovek. Da li je sloboda da čovek može da uradi sve što poželi? Zapitajte se i recite mi vaše mišljenje u komentarima. A sad mi kažete, šta sledeće da userem? Komunizam je sranje.